Pozdrav svima, evo još jedne nejednačine koju ćemo sad rešiti. Kad imamo ovako neki, pomoć kažem, izraz sa zagradama, prvo rešavamo onu najunutrašnju, znači prvo se oslobađamo ili rešavamo ako ima nešto da se reši unutra, najmanju zagradu. Pa ćemo najunutrašnju, da kažemo x je manje, ostalo sve prepisujemo. Znači imamo minus ispred zagrade, kad se oslobođamo zagrade, onda će 4x biti negativno, a minus 5 će postati pozitivno. Pa će biti minus 4x plus 5. Pa sad zatvorimo jednu, dve zagrade i ostatak prepisujemo. Sad rešavamo, dakle, unutrašnju zagradu. Ovde već imamo nešto što možemo rešiti, pa ćemo prvo to izračunati, x je manje. 2x minus, otvorit ćemo zagradu, 3x minus 4x je minus x i ostaje nam plus 5. Zatvorimo obe zagrade, 1. E sad ćemo se osloboditi ovih zagrada, dakle dalje smo na tom delu. X minus, 2x, pa s obzirom da ovde imamo minus, kad se oslobodi ovo iz zagrade, sad je trenutno minus x, a kad se oslobodi iz zagrade, minus i minus će dati plus, pa će biti plus x. S obzirom da je ovde plus, plus i minus će dati minus, pa će biti minus 5. Zatvorimo zagradu, sve to je manje od 1. Sad rešavamo, naravno, ponovo ovo što je u zagradi, jer zagrada ima prednost. Pa kažemo x minus, ovde možemo 2x plus x izračunamo, to je 3x. Prepisujemo minus 5, to je manje od 1. Sad se oslobođamo zagrade, pa će biti x minus 3x plus 5. Sve to je manje od 1. Poznato na jednoj, nepoznato na drugoj strani. Ovde možemo već odmah da izračunamo. X minus 3x bit će minus 2x je manje od 1 minus 5, odnosno minus 2x je manje od 1 minus 5 je minus 4. S obzirom da imamo negativan, odnosno kod x imamo minus, množit ćemo celu jednačinu sa minus 1. Kad množimo celu jednačinu sa minus 1, pazimo na znak jer se u tom slučaju znak okreće, pa će biti 2x je veće od 4. To je dalje, znači da je x veće od 4 kroz 2. 4 podijeljeno sa 2 ili 4 kroz 2, kako hoćete, ali gledajte da uvek zapisujete u obliku razlomka. Odnosno, x je veće od 2. Dakle, rješenje ove nejednačine je x je veći od 2. Dakle, obuhvata sve brojeve koje su veći od 2. Dakle, 2 ne obuhvata, nego ide 3, 4, 5, 6 i tako dalje. To je to. Pozdrav!